Nakon obilnih padavina tokom čitavog jučerašnjeg dana, tokom noći, došlo je i do izlivanja Kubršnice i Peštana, došlo je i do prekida u saobraćaju na pojedinim deonicama i u gradu. Alarmantna situacija, štab za vanredne situacije upravo je završio svoje zasedanje, komandant štaba i predsednik opštine Bojan Radović, reći će na kakva je situacija. Pa mi smo od jutros na vezi sa našim vatrogascima i sa policijom, održali smo sada štab u 10 sati, i posle toga idemo na teren da obiđemo, da vidimo šta se dešava tamo gde imamo velikih problema. Velike su padavine, palo je samo noćas preko 80 litara, znači kiše, tako da evo vidite kojom brzinom se puni naše jezero, verovatno će sutra da preliva, to vam samo govori kolika količina vode dolazi svakog trenutka. Neke porodice su ugrožene, nažalost, bilo je čak i evakuacija i zaglavljen autobus. Morali smo da proglasimo vanrednu situaciju na teritoriji cele opštine, da se pripremimo za moguće evakuacije ili za moguće zbrinjavanje naših sugrađana, da vidimo, saniramo moguća klizišta, putevi su, znači, zaista oštećeni, imamo velike štete, ima negde gde je voda i preko jednog metra. Najteža situacija je u Darosavi, trenutno Darosava, Bukovik, ali kažem, vidjet ćemo, i Ranilović je ugrožen i tamo imamo problema. Znamo, imali smo 2014. sličnu situaciju, otprilike znamo gde je najveći udar, gde su najniže tačke kad su u pitanju poplave, ali kažem, morali smo, proglasili smo vanrednu situaciju na teritoriji cele opštine i da krenemo polako da rešavamo probleme. Da li ima ugroženih domaćinstava na gradskom području? Da, ima. Na teritoriji opštine u Darosavi bilo je evakuacije, bilo je čak i prevrtanje sa traktorom, ljudi su krenuli da pomognu, pa su upali u kanal. Jedan autobus je sada trenutno zaglavljen, krenuli su po ovakvom vremenu, metar vode već ne mogu ni napred ni nazad, otišli su vatrogasci da im pomognu. Bilo je zbrinjavanje još nekih porodica u vrtiću, dve žene su otišle da isključe električna uređaja i onda je voda došla skoro metar oko vrtića, nisu mogli da izađu iz vrtića, tako da su i vatrogasci pritekli u pomoć i pomogli. Kažem, idemo da vidimo kakvi su problemi i da za sada nemamo žrtava, što je jako bitno, ali kažem, idemo na teren da vidimo šta se još dešava.